Kim ja sam s tim i dobro... Da! Čovjek sa sekirom! Jebote, kako ja, na primjer, ovo nisam vidio kad sam editao? Majke mi, ja uopšte ovo nisam vidio. A šta je ovo? Au, brate, čekaj, stavit ću sebe ovdje. Pogledaj ovo. Čekaj, brate, ovo je malo zajebano, majke mi. Paranormalno iskustvo. I šta sam ja rekao, dedi, nekom platio sam nekog dedu 100 evra, rekao sam budi tu, vtf, majke mi, nisam to radio. Pa rekao bi, brate, pa ne bi se okunuo u Kijevu, jevo. Pota se... Ja sam Simi i dobrodošli ljudi u moj novi video, danas ljudi... Inače ljudi, ja mislim... Radimo jedan jako... Ja mislim, to je jedan prostor gdje se ide za neku ulicu.